Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Poštovani gledaoci, vi gledate intervju produkcije Balkan Info. Ja sam Aleksandar Pavković, naša današnja gošća je gospođa Ljiljana Smajlović, doajen srpskog novinarstva. Poštovanje i dobro nam došli. Hvala vam. Evo, drago nam je da se vidimo prvi put ovde kod nas u studiju. Hteo bih na početku da kažem gledaocima, ako već nisu videli, da ste i vi počeli da snimate emisije za YouTube, da imate kanal. Jeste, kanal Relativizacija, ima dosta zanimljivih gostiju. Neki naši gledaoci poznaju iz gostovanja ovde kod nas i eto, ako žele da poglede neke kvalitetne emisije, to mogu videti na YouTube kanalu Relativizacije. Odmah na početku, evo, da vas pitam, kako vam se čini ovo što se dešava, znači ova priča, sad Prigožinu je pao avion, baš kad je ovaj summit BRICS-a, da li je to neka igra, međunarodna zavera, šta je u pitanju, da li je ovo prekomponovanje sveta koje se očigledno dešava, još uvek nije, da kažemo, odlučeno na koju stranu će prevagnuti, ili se sve zna, samo se odlaže neminovno? Nikad mi nikakva veza sa BRICS-om nije pala na pamet. Ja sam u prateći zapadnu štampu videla da oni stavljaju akcenat na činjenicu da je Prigožin avion pao dok je Putin govorio na otvaranju, odnosno na godišnjici tenkovske bitke u Kursku. Ma nemam pojma, ja samo čitam štampu kao i svi ostali. Ono što sam primetila da je upadljivo je koliko ta zapadna štampa koju ja najviše pratim, ruski ne znam, je zapravo bila potpuno zatečena. I pred napad Rusije na Ukrajinu, oni su bili veoma dobro obavešteni. Ja sam imala utisak da je Putin potpuno izbušen od strane tih zapadnih obaveštajnih službi. I to je bilo, ako se sećate, vreme kad su svi nas uveravali, Lavrov, svi ruski ambasadori, svi analitičari, da ne dolazi u obzir da Rusija napadne Ukrajinu, što sam i ja verovala. Moje iskustvo, to zapadno iskustvo, tako da na zapadu, ako bi neka zemlja krenula u obračun sa drugom, pa to bi prvo išlo 6 meseci satanizacije te druge zemlje. To bi se videlo iz aviona, da vi o tom protivniku budućem govorite kao da je buba Švaba, a ne zemlja koja ima svoje interese, svoj suverenitet i tako. U slučaju Rusije, ja sam zaprepašćena bila time što je predsjednik Putin danas održao sastanak iz kog je bilo jasno da predstoji napad i u roku od 48 sati je delovalo kao da je cela zemlja potpuno uverena da je to jedino što Rusija, jedini potez koji Rusija može da odigra. Mi na to nismo. Ja iz svog iskustva te situacije ne poznam. Znači, ja sam verovala pre ruskoj strani nego ovoj zapadnoj štampi koju čitam. A sada sam videla da koliko god je bilo, naravno, mnogo spekulacija oko toga šta će da bude. I vi stalno slušate da je Putin ubica, vi stalno zapadna štampa, vi 20 godina plasira tezu da je čak Putin inscenirao, odnosno ne inscenirao, nego da je on srušio onu zgradu u onom najvećem terorističkom napadu, ne govorim za Breslin, nego kad je ona zgrada dignuta u vazduh, da je to Putin uradio da bi imao izgovor da u Čečeniji... Dakle, ta priča o tome kako je ruski lider ubica, to je vrlo standardno u zapadnim medijima, ali konkretne informacije oko Prigožina očigledno nisu ih imali naročito pred pobunu, ali pogotovo posle pobune, i upadljivo mi je bilo to da su bili vrlo zatečeni, da su prve informacije bile iz zapadne obaveštajne izvora, neimenovani izvor kaže da je to bila raketa, onda je neimenovani izvor govorio da je to bila
bomba i tako dalje, tu ne vidim da moguće da je Putin zatvorio te rupe, da te informacije više ne cure i da oni ne znaju više šta se dešava iznutra i onda se objašnjavaju time, on se osjeća ugroženim, opala mu moć i tako. To nije moj utisak da je Prigožinova pobuna na neki bitan način poremetila odnos snaga. Meni se činilo da iz onog iskustva koje kad koristim iskustva, znate, onda gledate, kad god je rat, vojnici, generali, uvek počnu da imaju više političkog značaja. To je činjenica. Čim je zemlja u ratu, to su ljudi u koje vi gledate i oni bi hteli da imaju naravno više uticaja i na donošenje političkih i drugih odluka. I u ratu koji nije krenuo tako kako su se Rusi nadali, meni je logično da bude previranja, da bude surevljivosti strahovite između generala i tako dalje. Ne mogu da pretendujem da razumem šta se dešava, znači ni politički, ni bezbednosno. Ovih sam dana bila gost na televiziji Prva sa Mladenom Mrdaljem, kog cenim. On je jedan politikolog koji je se školovao na dobrim fakultetima u Americi i on je izneo tezu koja stvarno me prenerazila. On kaže, pošto sam ja napravila paralelu sa Blackwaterom, rekla sam da je Wagner outsourcovanje rata koje smo pre toga vidjeli i da to rade Amerikanci, a Mladen je rekao nije to isto, Amerikanci nikad nisu dozvolili svojoj paravojnoj grupi da ugrozi vojsku regularnu, a kamoli političkog lidera. I zbog toga, kaže on, Putin nije smeo da dozvoli da ovako jeftino prođe pobuna Wagnera, a onda je povukao sljedeću paralelu. Jel se ne ljutite što prepričavam iz neke druge emisije? Onda je povukao drugu paralelu, ovo prepričavam zato što sam primetila da niko na to ništa nije reagovao, to nikom nije bilo zanimljivo, ja sam potpuno ostala bez teksta. On kaže, kao što je Koštunica strahovito pogrešio kada su se beretke ovde pobunile, izašle na autoput, trebalo je odmah, on je morao po ustavu da naredi da vojska napadne. I on kaže, ali dobro, valjda se naučila ta lekcija, pa sad meni se čini da ne samo da tu lekciju, nadam se, nikad niko neće naučiti i da je najgore što je Putin mogao da uradi i što smo znali da se neće desiti, da bombarduje jedinicu Wagnera koja se polako kreće autoput, mislim, ja ne razumem ni ideju da se u sred Beograda vojska napadne policijsku jedinicu, ako postoji drugi način miran da se to reši, a kamoli ovde, gde bi Rusi morali da, mislim, pre svega ja mislim da Wagnerova pobuna nikad nije vojno, ni politički, ni ugrozila Putina, ali ona je iznela na videlo neke stvari sa kojim se mora, koje se moraju uzeti u obzir, izaći s njima na kraj i rešiti, jeli, problem. Ali sigurno meni se čini da bi bilo mnogo veća šteta za autoritet i nečiji i vojni i politički da je prisiljen da bombarduje svoj autoput i sad bilo kako je. Tako da to su zanimljivi drugačiji način gledanja. Mene je Prigožin samo interesovao u kontekstu toga koja su politička gibanja, da koristim onaj izraz iz Hrvatskog proleća u Jugoslaviji. Dakle, i nisam primetila da je tu nešto se politički bitno desilo u Rusiji. Desilo se naravno to da je Putin počeo da se pojavlja u javnosti, da je počeo ponovo da se bori za duše i srce ljudi kao što se radi recimo na zapadu i kao što bi se radilo, da je on postao manje povučen i manje ona misteriozna figura koja povlači konce, ali ga nikad ne vidimo na javnoj sceni. To se radikalno promenilo. Ali ovo pitanje oko BRICS-a, tu ste me potpuno zatekli, ja ne vidim moguću vezu sa ne umalovažavam BRICS, nego samo ne vidim moguću vezu
Prigožinove sudbine, pobune i sastanka zemalja BRICS-a. Da, a zašto sam to pomenuo? Zato što se u nekim medijima pojavila priča da je zapravo mnogo veći udarac za Sjedinjene Države, odnosno Zapad, to što se desilo u Južnoj Africi, taj sastanak, zato što su te nove zemlje, dakle Iran, Argentina, Ujedinjeni Arapski Emirati, Saudijska Arabija, Etiopija, Egipat, sada postali, odnosno pozvani su da se priključe BRICS-u, da se tu faktički presudilo dolaru i tako dalje i da onda sad Amerika ide u tu destabilizaciju tih zemalja, ne znam, Kine preko Tajvana, Indije i tako dalje. Ali to što radi Amerika, ona je to radila pre sastanka BRICS-a, sigurno nije zapečaćena sudbina dolara. Na ovom sastanku je meni najzanimljivije, u stvari nešto se stvarno desilo, neke važne stvari. Jeste videli da se srdačno smeju na istoj fotografiji u istom društvu predsjednik Irana i važan ministar Saudijske Arabije? E to je bitno. I ja da sedim u Vašingtonu, samo oni su tu poruku davno već dobili od Mohameda bin Salmana, jeli, da te zemlje koje su bile najbolji prijatelji Amerike razmišljaju o tome kako će svet izgledati za 10 ili 20 godina i jasno je da Amerika ne može se odlučiti šta da uradi sa Saudijskom Arabijom i kako da se ponaša prema tom delu sveta. To su stvarno, koliko god američka štampa se pretvara kao da se ovo skoro nije desilo. Juče se pojavio prvi, ili sinoć se prvi put pojavio tekst malo širi sa objašnjenjem šta se dešavalo u Johannesburgu, a ja sam sigurna da nivo, da jedna doza ozbiljne uznemirenosti i strepnje u vezi sa zemljama BRICS-a postoji, ali ne verujem da se ona povećala ili smanjila zbog toga što je održan sastanak. Jeste doneta odluka da se proširuje, ali sve te zemlje su i do sada pominjane. Meni je najzanimljiviji detalj bio ovo, da Saudijska Arabija i Iran sede prijateljski na istom skupu, to se nikad pre nije desilo i mi smo do sad razumevali odnose u tom delu sveta, time što su to zemlje koje se mrze na život i smrt, koje su takvi smrtni neprijatelji da Amerikanci zapravo to koriste da bi svoju suprematiju dom delu sveta održali, da. Da, ta borba, ta šiitsko-sunitska borba i sve ostalo i sve ono što su oni koristili sve ove godine, videli smo i Erdogana sa Asadom u nekim prethodnim mesecima i tako dalje. Da, a opet taj neki kišobran im je Rusija, ako se pogleda, verovatno da onda, odnosno taj ruska inicijativa. Možda i Kina, isto koliko i Rusija, ako ne i više. Ja mislim da je Kina možda čak važnije od Rusije u BRICS-u. A da li mislite da je upravo to, znači, ajde kažemo, taj okidač, odnosno taj rat u Ukrajini, dakle, koji Rusija zvanično vodi samostalno, a na drugoj strani Kina koja sada ekonomski iskače, odnosno politički iskače na osnovu ekonomskog razvoja, da je zapravo to jedan onako savez jedne snage, jednog, da kažemo, ekonomskog uticaja, koji sada želi da jednostavno privučete neke zemlje koje su bile, ajde da kažemo, pouzdani partneri, vidimo da nisu, ali evo, delovalo je tako da Saudijsku Arabiju niko ne može da odvoji od Amerike. Da. To su bile i neke porodične kombinacije i neka duga tradicija tih njihovih odnosa. Pa ne, zato ja i kažem, ovo su stvarno, mislim, ja pominjem tu sliku, zato što je to, dobili smo tu vizuelnu poruku, znate, to je nešto što sada nije viđeno. Ali sve su ovo procesi koji su počeli. Ovo je iznenađujući detalj i sigurno ovo ima veze sa, naravno da ima veze sa ratom u Ukrajini. Ono što je tu zbunjujuće, ja i dalje ne shvatam američku logiku, pravo da vam kažem, jer, na primjer, Trumpova logika mi je bila potpuno jasna. Nama u Beogradu je odgovaralo što je on hteo da relaksira odnose sa Rusijom. Jer time takva Trumpova politika je činila da mi ne dođemo u situaciju u kojoj smo sad. Je li tako?
s ovim ukrajinskim ratom, znači da smo na toj žici po kojoj moramo da hodamo. Dakle, meni je više odgovaralo, meni. Mislim da je Srbiji više odgovaralo da se rat ne vodi na teritoriji našeg kontinenta, tako blizu, da nas na taj način uvlači kao, mogu da setim, fizičkog fenomena, kad nešto vas usisava u krizu. Ali je bilo celo vreme jasno da Trump u stvari sprema se za obračun sa Kinom. Nisam se ja radovala što se Trump sprema za obračun sa Kinom. I nisam mislila da je to divno i pametno Trumpa. Ali sam kao građanin jedne male zemlje mislila samo ne krene na Rusiju i nek se sukob ne odvija u našem komšiluku. Dobro. To je sa Bidenom se promenilo otkako je postojala potreba demokratske stranke i te elite američke da satanizuje Trumpa zbog veza sa Rusijom. Sada je Rusija, jeli, najgori neprijatelj, ali Trump se uvek spremao na obračun sa Kinom, to je bilo potpuno jasno. Ono što, kad ja kažem da ja to još uvek ne razumem, ja bolje razumem Trumpovu logiku, to je ona ista Nixonova logika, to je Kissingerova logika, to je politika triangulacije. Za Ameriku je najopasnije da Rusija i Kina budu u bliskom savezu. Ako vidimo neku pukotinu, mi ćemo brzo da se ubacimo. Ovde su sad to ljudi zaboravili, ali 69. godine na vrhuncu sukoba između Sovjetskog saveza, znači komunističkog Sovjetskog saveza i komunističke Kine, znate kakve su gadne poruke padale? Iz Moskve se o Mao Tse-tungu govorilo da je izdajnički se ponaša, a Mao Tse-tung kad je otkrio da može da napravi za sebe vrlo povoljan sporazum sa Amerikom, jer su Amerikanci povukli priznanje Tajvana, pa zamislite da se nama sad ukaže prilika za neki dogovor sa najvećom silom i da ona povuče priznanje Kosova. Dakle, tada Mao Tse-tung kaže, ovaj čovek, Richard Nixon, je jedan od najboljih ljudi na svetu. To je znači Mao za živog Sovjetskog saveza govorio. Prema tome, to je bila američka politika i to mi je bila jako pametna politika i to je jedan od najvećih uspeha njihove spoljne politike, u stvari to što su uspeli da razdvoje, da se ubace tu sa Kinom. I sad da mi gledamo da oni guraju Kinu i Rusiju u savez, ja razumem da je Rusija tu ipak u nekom juniorskom položaju. Zato ja kažem Kina je važnija, mislim, najvažnija država, to je sasvim jasno. Ali ne vidim ja da su Amerikanci tako ugroženi da bi imali izgovor da Kinu proglase za opasnost, da im odgovara da ovo rade u svetu što rade. Moja pamet dotle ne doseže. Zašto Vašingtonu ovo što sada radi ne odgovara? I da vam kažem, radujem se kad vidim da Trump kaže ja ću ovaj rat da okončam. Radujem se kad vidim da raste podrška onom Viveku Ramasvamiju koji na prvoj debati kaže šta ćete vi kod pape Zelenskog, zar nije važnije otići na ostrvo Maui gde još imamo 400 ljudi za koji ne znamo šta se desilo, ali oni su stradali verovatno. To je strašna nesreća. Dakle, hoću da kažem da ta nova desnica unutar republikanske stranke govori ovo uopšte nije u našem interesu što se sada radi, i tu vidimo neku nadu. Ne govorim samo oko narednih predsjedničkih izbora, nego ja volim da takvi glasovi jačaju, ali mi je potpuno jasno što oni jačaju. Pa i oni vide ovo o čemu sada pričamo, da ako hoćeš da sa Kinom izađeš na kraj, pa što guraš ceo svet protiv sebe? Ako hoćeš da ostaneš dominantna sila, pa što sa tom politikom sankcija, pritisaka, tim insistiranjem na tome ovo su autoritarci, a mi demokratije ćemo na jednu stranu gde te 2/3 sveta ignorišu? Ja ne vidim kako je to u interesu Amerike i čini mi se da je to ispala nekako kratkovida politika. Jesu oni pokorili Evropu i naterali Evropu da ih sluša i da kupuje njihov gaz i tako. Tu su vratili su potpuno kontrolu nad Evropom, ali ipak mi se čini da ovo nije ni u američkom interesu. Tako da,
Da, to su sve vrlo, vrlo krupna pomeranja, ali nekako ne mislim da Prigožin ima veze ikakve sa ovim o čemu smo sad pričali. Da, ko zna da li će se otkriti istina o ovom slučaju. A i ne vredi da možda će nekad se otkriti, da. Da, delo je onako intrigantno, nažalost smrt je u pitanju ne samo njegova, nego 10 ljudi. Ono što svakako jeste, evo vi ste rekli da se očekivalo da će Rusija brže da završi taj rat u Ukrajini. Da li možemo da govorimo uopšte o mogućnosti bilo kakvog završetka rata sada? Jer vidimo nepomirljiv ton koji dolazi iz Kijeva, doduše mnogi konstatuju da se Kijev zapravo ništa ne pita, nego da samo prenosi poruku i da zapravo ta njihova priča da dok je Putin na čelu Rusije da nema pregovora, da zapravo Rusiji ne ostavlja mnogo izbora. Znate šta ja sad primećujem, sad ću ponovno da vam kažem ono što vidim čitajući zapadne izvore, i tu se nešto novo desilo. Znači, kao što smo rekli, ovo Saudija i Iran, nešto se novo desilo i u tonu kojim se govori o Ukrajini i o ukrajinskoj vojsci. Dakle, ne radi se samo o tome da su počeli obaveštajne zapadne agencije, odnosno te njihove službe, da šalju poruke medijima, da ne ide dobro kontraofanziva ukrajinska od koje se mnogo očekivalo, nego je počeo da se osjeća nezadovoljstvo ponašanjem Ukrajine, a nezadovoljstvo je otuda, kako ja čitam u zapadnim izvorima, da su Amerikanci obučavali Ukrajince za određen način ratovanja, da su Ukrajinci odlučili da je to glupost i vratili se svom načinu. Sad neću da se upuštam, pošto to nije moj teren, neću da se upuštam u te izraze vojnih analitičara, ali osnovna nota u tome, to je ta najneprijatnija nota, je Amerikanci kažu suviše štede živote svojih vojnika. Neće da urade ono što mora sa vojničke tačke da se uradi, da bi, pošto su Amerikanci izgleda njima rekli, vaš cilj mora da bude da preprečite Rusima snabdevanje Krima i taj koridor ili već ne znam kako da ga nazovem, jeste. I Amerikanci su nezadovoljni ukrajinskom vojskom, a vrlo retko ćete čuti šta misli ukrajinska vojska, ali sad smo počeli i to da saznajemo iz zapadnih izvora. Poneki general kaže Amerikanci nemaju pojma, ovo je potpuno druga vrsta ratovanja, to što su oni od nas tražili, to nema nikakvog smisla. E, ako to nezadovoljstvo postoji i ako se topi to uverenje na zapadu da Ukrajina može da pobedi ili barem da ponizi Rusiju tako što bi pokazala da Rusija ne može da održi nivo podrške političke u Moskvi za dugotrajan rat, a nezadovoljstvo evropskih nacija raste. Videli ste da su Olafu Šolcu zviždali na nekom sastanku njegove stranke. Ne da su mu pripadnici AFD-a zviždali, nego da su, nisam sigurno su mu zviždali, ali su ga nazivali, iz zadnjih redova su mu vikali da je ratni huškač. To što znači da još postoje relativno snažne struje, čak i u socijaldemokratskoj nemačkoj stranci, koje misle da nije pametno način na koji se Nemačka promenila, i na koji je Nemačka promenila stav prema Rusiji i prema Ukrajini i tako. I vidim da je Olaf Scholz pod pritiskom tog nezadovoljnih građana koji nisu srećni što se vrši deindustrializacija, kako oni to zovu, Nemačke, da je on sada, on je bio rekao, doći ćemo do 2% izdvajanja za NATO, a i preskočit ćemo to. Prva stepenica će, ono što Angela Merkel nije htela da popusti Trumpu,
da se obaveže da dostigne 2% za NATO. Šolc je čim je počeo rat rekao da vodili smo pogrešnu politiku, sad ćemo to da uradimo, a evo je sad rekao da to sad još neće moći. Tako da ima nekih znakova da, odnosno stalno se osjeća taj američki strah da ne počne da puca ta evropska zapadna ta fasada. Da. Teško je reći da koliko je to ozbiljno, zato što kad pratite zapadnu javnost u Americi, je rat u Ukrajini nije među 10 stvari koje ih najviše sekiraju, znate. I zato ja stalno upozoravam prijatelje da se ne treba previše uzdati u to kako kako ne ide zapadu dovoljno dobro, pa će gledati da nekako završava rat, jer da zapadu ne ide tako dobro, to bi nekoga, to bi javnost u Americi primetila, javnost u Americi se nervirala samo kad je ona nafta poskupila, kad je benzin, odnosno, poskupio. I čim je to rešeno, Ukrajina pala prvo na 10. mesto, a sad više ne znam ni na kom je mestu. Dugo nisam videla da se uopšte pominje u anketama američkog javnog mnenja koliko Amerikanci brine rat u Ukrajini. Tako da, kako sad može da oceni hoće li biti nešto, hoće li biti neko primirja u proleće. Ja sam do te mere pogrešno prognozirala sve. Da kad su me prvi put na RTS-u 5 dana posle početka rata pitali kako mi treba da se držimo, ja sam rekla mi treba da dajemo ona saopštenja kakva nama daje Evropska unija o Kosovu. Pozivamo obe strane na trezvenost i suzdržanost i tražimo primirje. Mi se nikad nismo usudili da tražimo primirje, ali ako je neka utaha, ni niko drugi se nije usudio da traži primirje. Znači, samo onaj Lula de Silva se usudio da traži primirje i to pre nego što je se vratio za predsjednika Brazila. Dakle, jasno je da su Amerikanci svima dali do znanja neće biti primirje. Kao što, sećate se kad smo mi za vreme bombardovanja tražili stalno pauzu, a mi smo mogli, i tad je bio internet, mi smo mogli da čitamo zapadnu štampu, bilo potpuno jasno da neće biti nikakve pauze u bombardovanju, jer su Amerikanci brinuli, ako daju bilo kakvu pauzu, da će onda teško dobiti saglasnost NATO zemalja da ponovo počnu sa bombardovanjem. Sada niko ne sme da kaže primirje. I svakako u Americi kaže dajte da bude neko primirje, ovo je ludost, oni ga odmah optuže da na strani Putina, da je korisni idiot i tako. Tako da ja vam nisam vojni analitičar, nemam pojma hoće li biti primirja, ali ono što mogu da kažem je da dobije žestoko po ideološkim prstima svako pomene primirje, a većina zemalja drugih se i ne usuđuje jer neće da izaziva bes Amerike. A ne vidim ni neko raspoloženje za primirje trenutno ni u Rusiji, da. Oni su pokušali, Rusija je htela pregovore, kad su pod uticajem i Borisa Johnsona, ne kažem da je to njegov lični uticaj, ali kada je britanska vlada izdejstvovala da se to ne desi, da se povuku Ukrajinci iz toga, ja sad stvarno ne znam na osnovu čega da tvrdimo da je na pomolu neko, kako se ono kaže, da hladnije glave prevagnu. Ne vidim da će hladnije glave da prevagnu. Da, i Putina nazivaju Vlad sve češće u medijima na zapadu. Čitao sam San skoro i ovaj Daily Mirror i tamo kažu Vlad. To je tabloidna štampa, uvek su ga zvali Vlad. Da, uvek tu neku asocijaciju da naprave. Da, to se ne radi u ovim ozbiljnim listovima, ali se u Britaniji radi, u Britaniji su Slobodana Miloševića stalno zvali Slov. A u New York Timesu, mnogo nam je veći protivnik i opasniji bila Amerika, u New York Timesu uvek gospodin Milošević, onako ti formalno
najveće poštovanje, a radiš mu o glavi. A u Londonskom Timesu su naslovi bili ono sloba pa još sa dva B, znate. Ono kao da su oni takvim odnosima sa njim da mogu da koriste ovaj, nadimke. A da li vi mislite da Amerika evo u ovom što radi, jer govori se da ona zapravo ekonomski uspela da porobi Evropu, da ona ipak neće dozvoliti da Evropa potpuno bude deindustrializowana, odnosno potpuno da propadne, jer onda će nositi na grbači, nego da će staviti u neki, ajde kažemo, vazalni položaj, govorit će im, evo sada ovo oružje ste dali Ukrajini, to je sad potrošeno, morate da kupujete novo ili ćemo mi da vas štitimo, to sve košta i ostalo, plus ekonomski neće potpuno biti, da kažemo, lišene bilo kakve mogućnosti da makar prežive, ali dovoljno da mogu da ih drže čvrsto u šaci. Ama ne znam uopšte, dakle vam ideja da bi Amerikanci hteli da potpuno dezindustrializuju. Znači, njima je samo bitno da oni imaju kontrolu, nije njima žao što je, oni žele snažnu Evropu, oni samo žele snažnu Evropu pod svojim političkim patronatom i da ta snažna Evropa više svog novca troši na kupovinu američkog oružja. To nije tako ni je li nelogično ako si Amerika. To je jedino nelogično ako sediš u Beogradu, veruješ da Amerika sve radi za dobrobit čovečanstva. Razumete, to je samo iz tog ugla gledanja iznenađujuće. Inače, to klasično ponašanje hipersile. I dobar trenutak, neko bi rekao, da im je idealna prilika. Ne, neki čak misle da je to razlog zašto im je to odgovaralo, da. Mislim, zato što je stvarno došlo do... I oni jasno pokazuju, vidjeli ste, Đorđa Meloni, stalno su joj pričali o Mussolini. Čim je ona rekla, ja sam već i podržavalac Ukrajine, od drugih više se ne pominje fašizam italijanski, Mussolini, ništa. Đorđa Meloni, jedan od... To su toliko... Mala deca bi mogla da prate tu ta uputstva, te talking points, znači jasno je šta od vas želimo. Od vas želimo da kupujete američki gas, a ne ruski, i nije nam cilj da vas uništimo, ali samo da se zna ko je gazda i da mi zapravo, i da vi sami, znači mi smo glavni oko bezbednosti, ali vi ćete to da plaćate. Kao što sad otvoreno se kaže, Ukrajina, mi dajemo pare, a Ukrajina živote ljudi. To su te, jeli, računice koje se nekad sa lepšim oblandama, nekad manje lepim zakriju, ali to je očigledno. Prema tome, Amerikanci sada imaju Evropljane tačno tamo gde ih žele. Ali uvek su ih imali. Znate, ja zato kažem, meni je nejasna američka politika, jer ovo je stvarno kao da polupaš sve da bi, ne znam, neku sitnicu za sebe uzeo što nisi preimao. Ja ne razumem, meni se ovo sve čini u korist na kraju sobstvene štete, ali možda greši, možda ne ima nešto što tu ne vidim, ali suviše je ovde polupano stvari da bi, eto sad, za pola procenta se porasla troškovi evropski za vojsku. Ne znam, možda ja u tome nešto ne razumem, važno. Da, pa ko zna kakav je to, da, kakav je to plan i ostalo. Da. Evo da vidimo šta se dešava ovde. Kako vi vidite trenutno našu poziciju u tim relacijama? Očigledno je složena, neko kaže nepodnošljiva, neko onda se poziva, ne znam, da se mi opredelimo, i odavde se govori da treba da se konačno okrenemo zapadu, jer smo okruženi NATO-om, Evropskom unijom, u Evropi smo i tako dalje, a onda se govori s druge strane da nas taj isti NATO napao, da nam otima Kosovo i Metohiju, da nam gasi, da kažemo, postojanje na drugim teritorijima, odnosno u sada novim državama, i da za nas tamo nema mesta, jer to društvo nije neko kome mi pripadamo. Mi imamo neku tu sudbinu, neko bi rekao i prokletu, da jednostavno smo rastrzani tako.
Da. Pa znate šta, meni se čini da smo mi možda sa Nemcima najgore prošli zbog ovog sukoba. Ovaj sukob je najgora vest bio za Nemačku i za Srbiju. Možda zvuči pretenciozno da se sad ja guram nas sa Nemcima, ali stvarno smo mi ili najviše izgubili, ili smo u opasnosti da najviše izgubimo. I to se videlo po tome koliko su oduševljeni svi naši protivnici i neprijatelji. Koliko su se svi trudili da kažu, evo sad je momenat da te Srbe sredimo. Prvo unutra, sebi, politički, a onda i zapadnim državom. Oni kažu, evo vidite li vi kako je nama sad sa tim Srbima. Sjećate se onih lažljivih priča kako će početi drugi front na Balkanu, a taj drugi front je trebalo da mi otvorimo kako bismo rasteretili Rusiju. To sve naravno bile laži. Ja sam u stvari iznenađena koliko se mi dobro držimo. I kad kažem da se dobro držimo, hoću da kažem nismo uveli te sankcije Rusiji, nismo na nekom nivou moralnom nismo se ni obrukali. Užasno. Zapravo se ponekad uplašim kad čujem ovo kako je trebalo da bude u kominikeu u Atini sankcije Rusiji, pa onda se na zahtev Srbije to izvadi, pa trebalo se pomene Putin pa se to izvadi, onako to je da se čovjek smrzne i da kaže čekaj, šta će se od nas tražiti za uzvrat, da nam se pridaje toliki, da nas se toliko uvažava, nismo navikli da nas se na taj način uvažava, nego smo navikli da nas se tretira ipak kao parije i tako. Ja sam imala uvek teoriju posljednjih godina da zapravo ne samo što mi ne treba da se odlučimo za jednu stolicu, kako nam stalno govore, nego da zapravo ta činjenica da mi imamo, mislim mi nemamo neku veliku mi ne možemo mi da se odlučimo za Ruse sve i da hoćemo, nemamo nikakav dodir, nisu mogli sami sebe da snabdeveju kad su bili na prištinskom aerodromu, prema tome to je jasno. Ali mi se ipak činilo da Zapad nas uvažava ne samo kao najveću zemlju na Balkanu i najmnogo ljudi, nego kao zemlju za čiju se ipak naklonost treba izboriti, kojoj treba nešto učiniti što ne moraš da učiniš toj Makedoniji, s kojom su stvarno surovo postupali, podcenjivački. Mislim, ja ne znam kako oni ljudi objasne sebi, ali valjda i njihova je teška istorija bila i oni možda se nađu način da sebi objasne to što im se desilo. Dakle, meni se uvek činilo da Srbija na neki način ima koristi od toga što je vide kao teren koji tek treba osvojiti u Evropi, kao pridobiti. Eto, kad god si neka zemlja za koju ima smisla se boriti, nadmetati, boriti je preuveličano, ali nadmetati. Ja mislim da Albin Kurti zaista nije razumeo do koje mere Amerikanci sad ne da ne žele drugi front, nego oni stvarno ne žele nikakve druge probleme u Evropi. I nama trenutno to ide na ruku, što Amerikanci trenutno žele mrtvo more u Evropi, dok ovo ne završe i u tom smislu ne mogu da verujem kako smo uspeli da ovo odigramo bez previše pokoravanja i bez previše blamiranja, ali da nam je teška pozicija, teška je, i da postoji čitava armija malih interesa, lobista koja radi protiv nas i pomaže našim protivnicima balkanskim, postoji ta, znate, svaki naš protivnik u komšiluku, u ovom regionalnom, je nasledio čitav onaj aparat birokratski, kad kažem aparat, sve one ljude koji su napravili karijere na sukobima sa nama, oni znaju one parole o nama, to je sve tako lako
eksploatisati te, te sintagme su dobro naučene. To su sve pesmice koje svi znaju i to pada na plodno tlo, jer to je to što i znamo o, o Srbima. Ako se o njima... Naša se zapravo... ja sam prvi put vidjela da nam se zaista u jedno vreme bila popravila reputacija sa vakcinom. Ono kad smo među prvima počeli da se vakcinišemo, tad se prvi put na CNN-u pričalo o Srbiji da se ne kaže to je ona zemlja koja je izvršila genocid. Znate, inače je za nas najbolje da nas se uopšte ne pominje. I to naravno ne možemo, to ne možemo da dobijemo, ali ovaj... prema tome postoje dobro situirani, na lepo raspoređeni, na važnim univerzitetima, institutima, ljudi za čije je karijere bitno da mi uvek budemo zli momci ovde na Balkanu i to nam onako pogoršava ovaj, život, ali, ali zbog toga mislim da možda tu sada nismo tako užasno ovaj, prošli kao što sam i ja sa razlogom se plašila koja vrsta pritiska će ići na nas. Čini mi se da je samo to što su Amerikanci rekli, pusti sad to, nek sve bude mrtvo more dok se, ovo, dok se ova velika bitka ne završi. A da li mislite da ovo što Kurti radi ili što mu se naređuje da radi je zapravo... deo možda neke druge politike. Neko bi rekao da, da Nemačka tu pokušava da ostvari neke interese i da od toga da ona mora da sluša Ameriku, ona želi kao neka ipak evropska velesila da se dokaže tako što će negde ona, eto, kobajagi da, ili stvarno da komanduje i da sprovodi neke svoje agende, jer često vidimo poruke, međutim poruke, mi smo više puta isticali da su poruke koje se javno nekome pošalju, da su zapravo, ako su negativne, da su u stvari poruka samo nastavi tako. Da. Znate šta, u Nemačkoj je otišla Angela Merkel i došla je ona druga stranka na vlast. Tu je mnogo ljudi koji je smatralo da Angela Merkel sve pogrešno radi onolike godine, koji su socijaldemokrate Nemačke su proprale Auschwitz na nama. Socijaldemokratke Nemačke i zeleni Nemački, jeli Joška Fischer, oni su 99. vidjeli okazion za sebe da, da stave u drugi plan jeli, tu svoju užasnu istoriju, da kaže pogledaj pa ovo je kao ono što je Hitler radio. To je stvarno jedna strašno bila prljava i za nas opasna igra i oni su to toliko dobro za sebe iskoristili tada. I kad se promeni vlast, onda dođu drugi ljudi koji su sve vreme mislili da trebalo drugačije i sad su došli u taj u ta ministarstva ljudi koji su smatrali da je Angela Merkel suviše popustljiva prema Vučiću, da joj se suviše dopao Vučić, da je suviše dobro platila ono što je Vučić potpisao Briselski sporazum, da je bila suviše velikodušna prema njemu. Sjećate se da je Vučić, da smo mi imali, Srbija imala onaj sukob sa Hrvatskom, kad da, je da, Zoran onaj, Milanović govorio, da, da. Može Vučić da prima šta, da govori šta hoće, ali u Briselu nema Vučića. A onda ga u Briselu dočekali ljudi Angele Merkel i rekli, ne može to, moraš da skineš te, šta je bilo, kvote, nešto da, nešto je bilo na granici, da, carinski. Jeste, jeste. Znači, bilo je puno ljudi tamo i birokrata. Videli ste kako sada u Americi, u stvari, nije to samo Amerika, to je i Nemačka, sve ove političke snage otkrivaju, barem ove koje su nezadovoljne, koje govore u ime nezadovoljne većine, ove anti-elitno raspoložene većine, sve su one otkrile da nije dovoljno da dođeš na vlast, nije dovoljno da Trump postane predsjednik. Njemu je toliko snage i vremena otišlo na to da proba da u State Departmentu postavi ljude koji razumeju njegovu spoljnu politiku. On sada, svi njegovi planovi za postizborno je, su se zasnivaju na tome kako će da zauzme institucije. Ovo što govori taj Vivek Ramaswamy, ovo što ja nazivam novom desnicom unutar republikanske stranke, oni zapravo govore, ma ovde upravlja
jedna menadžerska klasa ovom zemljom. Ne upravljaju ljudi koje biramo, ne upravljamo mi koji izlazimo na izbor. Upravljaju državama ljudi koji se nikad na izborima ne pojavljuju. A ovi koji su izabrani prođu im godine da probaju da promene malo da kurs tog državnog broda isprave. E tako je, po mom mišljenju, i slična stvar u Evropi. Odatle je ta pobuna protiv svih elita? Sigurno ste videli kako ovaj američki pevač, za koga se kaže da je napisao tu himnu radničke klase Amerike, to je ta čuvena pesma Bogataši severno od Richmonda, pa je to igra reči The Rich North of Richmond. Richmond je na jugu, bio je nekad sever i jug su bitne odrednice i političke u Americi, i pošto je on doživao strahovitu popularnost koja nema veze sa tim njegovim pevanjem i nikakvom muzičkom magijom, nego ima veze sa tom porukom. Mi smo besni, a besni smo na bogate, besni smo na dramatične razlike, besni smo na ono što se desilo poslednjih godina, što se jedan mali broj ljudi strahovito obogatio u pandemiji. Mi smo siromašili, tako i kada su republikanci pokušali da iskoriste njega i tu njegovu himnu, ja bih sad rekla, anti-elitnu, i svi se pozivali na tu pesmu, on se čovjek oglasio i rekao, vidite, ovo nije vaša pesma, ova pesma govori upravo o vama. Ja sam protiv vas, a onda su Bidenovci, onda je demokratska stranka rekla, pa da, oni su bogataši, a onda se on još jednom oglasio, taj pevač, i rekao, ovo mi je zadnji put, ali da vam kažem, ovo se jednako odnosi. On je u stvari Trumpovac i to se relativno znalo. On to ne kaže, on kaže, ovo se jednako odnosi na elitu i republikanske i demokratske stranke. To su ljudi protiv kojih sam ja. Dakle, postoji to osjećanje da neki menadžeri upravljaju državama, a da su ovi ljudi samo paravani za te ljude, za tu drugu klasu koja upravlja tim državama i koju ne možeš da pomeriš u toku tog četvorogodišnjeg izbornog mandata i koja, naravno, je najviše vezana za odbrambenu industriju. Tako da tu nađete i tu Ukrajinu. Uglavnom, moj je utisak da je nešto slično i u Nemačkoj, da je ovaj rast AfD-a, taj bes protiv klasa koje upravljaju medijima, vojskom, potrošnjom i tako dalje. I mi tu ne možemo sad da znamo šta se, ja ne znam šta se dešava u Nemačkom ministarstvu spoljnih poslova i u kabinetu Olafa Šolca. Oni sigurno su hteli da promene, smatrali su da je Angela Merkel suviše bila pomirljiva i dobra sa Vučićem i da sa Srbima ne treba tako. Kad njih sada pritiskaju Amerikanci, znate, i nije nelogično da oni pokažu da oni u Evropi mogu da urade nekome ovo što njima rade Amerikanci, znači to neće popraviti našu situaciju, našu sudbinu. Nama neće ništa pomoći to što su i Nemci pod žestokim američkim pritiskom, jer oni će samo nekada samo žešće da pritišu one, da pritiskaju one koje oni mogu da pritisnu i nad kojim. Tako da kad Amerikanci preuzmu kontrolu, kad više ne sme ni onaj francuski predsjednik, više ne sme ni da pomene da je za njega Evropa od Lisabona do Vladivostoka. To nije pomenuo 2019. Znači, sad je do Dnjepra. Sad je do Dnjepra. Znači, to više ne smete da kažete u takvoj situaciji Evropljani će se truditi da onda pokažu da makar u svom dvorištu nešto mogu da urade i da u svom dvorištu oni će da upravljaju. Ne plašim se ja Nemačke kao takve, nego se plašim ovoga. Dođe smena vlasti, dođu ljudi koji
bi hteli da probaju kako bi bilo da smo Srbe mnogo više pritiskali nego što ih je pritiskala Angela Merkel. Znači, ima tu ništa ontološko ni u Srbima, ni u Nemcima, nego prosto vratila se ona i generacija i ideologija koja je iskoristila Srbiju, Kosovo, Jugoslaviju da pokaže da Nemačka može svoju prošlost da prevaziđe, a da napravi od druge zemlje do bauka u Evropi. Mnogo je tu faktora takvih. Nisam sigurna da postoji neki veliki plan, da je neko seo i rekao, a sad ćemo mi ovako. I ja inače ne verujem u te velike planove. Ja mislim prosto da ljudi se snalaze isto kao i mi. Nešto se promeni, Amerikanci počnu da snabdevaju Ukrajinu, onda svi gledaju kako to mogu da iskoriste za sebe ili kako da prođu ispod kišnih kapi. Uglavnom, za sad se meni čini da mi prolazimo ispod kišnih kapi. Bolje nego što sam očekivao. Da, ali kada čujemo Escobara, koji nema neku težinu u Americi, ali ovde kod nas se tretira kao da je maltene Biden, da je na tom nivou to što on može da kaže i da to ima veliko značenje, njegova izjava kad kaže Srbija će morati da prihvati Kosovo kao državu i tako dalje, koji je naš izlaz iz tog tunela u kome se nalazimo? Jer, evo, to će ući sad ovaj plan, oni ga zovu Ohridski sporazum koji nikada nije ni potpisan, niti smo ga videli, postaje integralni deo poglavlja 35 i ukoliko smo mi neko ko drži do sebe, mi jednostavno ne možemo to da prihvatimo i tu se završava naš evropski put. To je onako tvrdo govoreći, ako ćemo da se držimo kao pijani plota zakona, odnosno ugovora, a s druge strane neki govore da postoji izlaz u tome da sačekamo završetak rata u Ukrajini i da onda ukoliko dođe do ruske pobede, da će prekomponovanje sveta nama doneti relaksaciju i manje brige oko Kosova i Metohije. Pa znate šta? Ja ne verujem ni da... Ja ne verujem da... Ne da ima plan za naredne dve godine. Svi imaju svoje ciljeve, ali ne verujem da postoji neko ko zna sve kako će se stvari odvijati. Ja bih ovde igrala na vreme. Ako moram da pristanem na neki sporazum u strahu od toga šta će biti, ja ga onda ne bih makar potpisala, pa bih ostavila pod znakom pitanja na šta sam tačno pristala i kad to treba da se... Da, tako da ja mislim da nam je još... To možda zvuči sad... Više ljudi nikom ne veruju kad kaže da više ljudi ne veruju nijednom kritičaru Zapada kad kaže da zapravo on veruje u zapadne vrednosti i da misli da treba neke od tih liberalnih vrednosti i primenjivati kod nas i da je u našoj situaciji logično da pokušamo da pripadamo većoj političkoj zajednici. Ja sam Jugoslovenka bila i tačno mogu da pretpostavim na kakav užas to kod vaših gledalaca i slušalaca nailazi, ali meni je potpuno pojmljivo i logično pripadati većoj političkoj zajednici nego manjoj. Prema tome to neko stremljenje da budete u delu neke zajednice u kojoj se recimo... Znate, ja kad sam bila mlađa, mi smo voleli, kad smo imali decu, mi smo... O jednoj strani nismo vodili račun tome ko više voli zapad ili istok, ali smo gledali da nađemo ona slova CE na igračkama. Jer kad vidite da je igračka napravljena, kad je kupujete za svoje dete, i kad vidite da nje piše ono CE, to je značilo da je to prema nekim standardima i da se neće odlomiti komadić te igračke i otići detetu u grlo. Dakle, ne govorim ja ovde o bogatstvu i sad želimo da... kao što su Slovenci radije... Znate, ne govorim o tome da meni je logično što su Slovenci, koji su ovde ipak unutar Jugoslavije pomagali razvoj nerazvijenih, oni su pogledali i rekli, prvo što nas briga za onu Jugoslaviju, ne volimo one Srbe, a drugo, ovde ćemo mi biti dobitnici sredstava. Znači, bolje je biti zemlja koja prima pomoć u Evropskoj uniji, nego članica Jugoslovenske federacije u kojoj ti
daješ da odvajaš pomoć. Da. Jeste. Ali ja ne govorim dajte da im se pridružimo što su bogati. Ja samo kažem, zaista postoje ti standard. Znate, oni, ja koristim taj sa dečijim igračkama, jer je to valjda svakom blisko, mislim. To je kakve god da imate ideološke ili političke simpatije, vi znate šta je standard i kad kupujete nešto detetu, da biste hteli da to bude po nekom standardu. Dakle, to je... Ja nisam zato da mi kažemo ogorčeni smo na vas Evropljani. Ovo što vi tražite od nas, ovo kako vi o nama govorite, ovo kako ono Kurtija podržavate, pa to je stvarno odvratno i više... Priznali ste deo naše teritorije, ma nosite se. Ja nisam za to da tako postupimo. A znate zbog čega nisam? Jer 2008. smo donijeli drugačiju odluku. Znači, ako je zemlja i bili su izbori, Koštunica pozvao na izbore, ako je 2008. nacija rekla sad ćemo da se kucnemo sa šampanjcem, sa ljudima koji su upravo priznali Kosovo, bili su tada izbori, ja više ne mogu da tvrdim ovde zemlja neće u tu Evropsku uniju, ovde ljudi neće da čuju. Mi smo ogorčeni što verujemo da oni uopšte nemaju nameru nikad nas da prime. Da oni imaju samo nameru da nas uslovljavaju, da nas disciplinuju i da nam stalno tom šargarepom mašu. Prema tome, nisam ja ljuta što, to sam na politiku, naravno zapadnu, ali ja sam ljuta na njihovo licemerstvo i laž. Ali da, ako u mom ličnom životu ima smisla, da stalno vi govorite, evo, ovi ljudi govore ovako, a zapravo postoje dokazi za suprotno. Ako ste prisiljeni u svom životu, u svojoj zemlji, da stalno se borite za iste principe, da stalno dokazujete, pa možemo to da radimo i u Evropi. Uvek ćete imati snažnije komšije, uvek se neko neće slagati, uvek će neko pokušati da vam ospori neko pravo. U komšiluku, u Evropi, u svetu i tako dalje. Tako da ja nisam zato da mi kažemo besni smo na vas, nezadovoljni smo, razočarali ste nas Evropo. Ako mislim da je to nešto što treba, što je bolje naterati Evropsku uniju da kažu evo mi prekidamo. A Evropa neće da prekine ni turski put u Evropu. To su takvi licemeri da oni nikad neće reći nekoj zemlji nikad nećete postati članovi. Tako da ima smisla pregovarati s njima, ima smisla prihvatati standarde, ima smisla koristiti fondove i ima smisla boriti se za svoj položaj i ubeđivati nekoga da je Kurti neko ko krši svako ljudsko pravo Srba na Kosovu. To sve ima smisla. Ima smisla biti na forumima gde to možete da govorite. Ali govori se i o tom tretmanu. Znači, kad nas stave pre 5 godina, kada je to bilo u Parizu, kad smo bili negde iza, Vučić je bio skroz u zadnjim redovima, Kurti bio u prvim redovima, pa onda to što se govori o tome da obe strane treba da se suzdrže nasilja, a vidimo primenu nasilja od strane jedne strane i onda pozivamo obe strane da, ne znam, da prevaziđu međusobne razlike i da krenu evropskim putem. Ipak je to ono što vi kažete licemere i to je ta politika koju oni vode. To je to samo po sebi razume, pa to je politika sile, to je politika jačih zemalja. Pa, znate, ja nekad slušam ljude, ovo sad ćemo nas dvoje lako da se složimo oko toga šta je drskost, šta je neprincipijelno, šta je protivno povelji Ujedinjenih nacija. Ali na tim skupovima, znate, ja sam provela život razgovarajući sa zapadnjacima. Ako neko misli da ona strana pobedi u raspravi koja ima bolje argumente, pa to je, znate, strašna zabluda. Znači, nije. Valjda je ova stvar sa Ukrajinom potpuno jasna. Dakle, valjda je svakom jasno da je ovde NATO uradio upravo ovo što pregovara Rusiji da je uradio. Pa to bi trebalo u nekom, jel tako, najboljem od svih mogućih svetova, bi bilo dovoljno da se mi pojavimo i da kažemo, eto, jesmo vam rekli, ne možete tako da se ponašate, ako vi budete na našem terenu, jer smo mi mali
sankcionisani već 10 godina, vi ste nas slomili. Ako vi budete na nama kršili najviša načela, onda će se to vam jednog dana razbiti o glavu. Ne vredi, to svak vidi, to je svima jasno i to svejedno niko neće ni da prihvati ni u kakvom komunikeu, ni u kakvoj slučajno izjavi državnika. Sve to što znaju. Ja sam sigurna da oni Vučiću rado kažu, ma jeste, da, uradili smo, prekršili smo mi, ali nećemo da dozvolimo da Rusija uradi to isto i nećemo da dozvolimo da im to prođe. Njih ćemo da kaznimo, a mi smo to. Ja sam sigurna da u nekom momentu se tako govori, ili barem se tako govori kad prođe zvanični sastanak. Ali to je, dakle, naravno da je to i laž i licemerje i naravno da smo mi zaista žrtva bili, a opet i mi smo neke zločine činili, tako da je i njima lako da kažu, pa čekajte, a što ste vi tačno prekršili kad ste proglašavali da ćete ovaj deo Ustava svog da poštujete i tako. To može doveka da se radi. Ja mislim da su naši argumenti bolji sa Zapadom u smislu da mi nikada nikome na Zapadu ništa, nažal, nismo učinili. Onom Zapadu o kom govorimo, zemlje sa kojim smo pobeđivali u Prvom i Drugom svjetskom ratu. Dakle, mi smo zemlja koja nikada nije narušila nikakav važan interes. Ni Amerike, ni neke druge ovde sile i zato je skandal to što je nama urađeno. Ali ne možemo mi sad da legnemo i da umremo i da kažemo je više nećemo se igramo i sad je kraj istorije došao. Nije došao kraj istorije. Pokupiš se, digneš se i ideš ponovo da nekog ubeđuješ i da vidiš ima li neki način da sada prevagneš ili makar neki svoj interes ili makar da se boriš za te Srbe na Kosovu. I stalno moraš da pamtiš da neke stvari radiš samo da bi Srbi ostali da žive na Kosovu. A da bi oni ostali da žive na Kosovu, ti moraš da se pojavljuješ. Jer sve te, znate, ja sam iz Sarajeva, svi ti ostaci zaklanog naroda po tim nekoliko, oni su, njihova je pozicija bolja ako je Srbija jača. Sve i da nisu u zajednici sa Srbijom. I to je ta klackalica na kojoj ste vi stalno. Dakle, nikakve koristi nemaju ni Srbi na Kosovu, ne Srbi u Bosni, ne Srbi u Hrvatskoj, da mi kažemo sad ćemo da legnemo i umre. Ili da izvršimo svi kolektivno samoubistvo. Nikakve koristi. Znači, vi stalno morate da mislite šta će, koje su moje šanse da na narednom sastanku nešto izvučem za te Srbe na Kosovu i da ne izvučem tepih ispod nogu države. Mislim, stvarno su to, lako je doneti, lako je moralno ovu situaciju oceniti, ali je teže u tome se tim se boriti i ja mislim da je pravedno da šef države, premijer podnesu tu veći teret, u smislu kad kažem veći teret, da neka poniženja podnesu koja vi i ja ne bismo rado podnesu. Mislim, ovako, ja sam ljudi koji su možda zbog tog loše naravi i temperamenta davala sam ostavke na razne. Ja to neću. Razumete, ja odem, ali ja to sam mogla da uradim. Razumete, i to su bile posljedice samo po mene i ja sam znala kako ja želim da živim. Ako vi morate da brinete o onim taocima koje imate u Mitrovici, ti ne možete da kažete ja neću, to više moj ponos ovo ne može da dozvoli. Tako da je to... Nije lako biti političar, znate, ja se stvarno osjećam neku vrstu, ko bi hteo to, jel da, to ipak me potreba neki drugi temperament, ta hrabrost da donosiš odluke i primenjuješ ih, koje će promeniti živote ljudi, koje će neke ljude užasno koštati. To su te odluke kao Churchill da pusti da Coventry, da nikog u Coventryu ne upozori da će noćas biti sravnjen sa zemljom. Pa to su čudovišne odluke, to ne može svako. I
I osim toga, taj ljudi koji donose te odluke, oni moraju da razmišljaju o tome ko stoji iza njih i sa kim, na koga mogu da računaju i kako. Tako da, ako mi ili nemamo tu kuraž da izdržimo nešto i da pretrpimo nepravdu ako nam je ovde važnija vrednost u pitanju. Tako da ja ne volim toliko da kritikujem kako je mogao neko da prihvati ovaj sporazum, zato što često ne znamo sve detalje. Da, ali evo, vi ste sad rekli da uopšte nije lako biti političar. I s druge strane, mnogi ljudi kad gledaju to je kao kad se gleda utakmica, pa kaže, pa kako ne možeš da daš gol i tako dalje, onda kaže, na primjer, kad kažu za Vučića, eto, kad razgovara tako s njima, da im kaže kao, mi nemamo šta da razgovaramo dok ne povučete priznanje. Javite mi se kad povučete priznanje, ostalo. S druge strane, opet, neko kaže, to je previše servilna politika i tako dalje, zašto se ne kaže direktno, znači mi nikada nećemo priznati, a vi radite šta hoćete. Dobro, ali zar nije rekao to svaki, nije baš svaki predsjednik, ali zar nije rekao mi nikada nećemo priznati? Zar nije to rekao? Pa to su rekli i Tadić je rekao to i Nikolić i tako dalje. Da, a možda je, da, ja mislim oni to kažu, znate, ali čak i kad to kažu, mi znamo da ako bi, mislim, mi znamo da to nisu obećanja koje možeš da daš, koja možeš da ispuniš. Sutra te odnese neki narodni bes, sutra se ljudima, to su... Znate kako, ja lično volim da političari stalno osjećaju da je iza njih neki bes naroda, ako budu suviše servili. To je dobro. Bez tog pritiska, isto smo pričali smo o tome na nekoj drugoj televiziji, što treba da radi opozicija. Pa ja ne mogu da shvatim da naša opozicija, na primer, se barem na rečima ne bori za te Srbe na Kosovu, da ona ne skače više za svaki slučaj uhapšenog Srbina na Kosovu, nego što ovde nevladine organizacije skaču zato što Jovana Marović, rečeno joj da ne može da uđe u Srbiju. Dakle, kad bi opozicija skakala u odbranu svakog pojedinačnog Srbina, svakog kršenja, svakog srpskog prava na Kosovu, to bi prvo izgledalo bolje, zato što bi Zapad ne bi mogao da se igra sa tim, a to je onaj Vučić. Svi su nam rekli kad smo bili u Beogradu, sklonite njega nekako pa ćete videti kako sve biti lakše. Dakle, po meni, i da mislite sve najgore o Vučiću, opozicija bi kad su, recimo, kad je sudbina Srba na Kosovu u pitanju, morala da vodi neku državnu politiku, da se odluči, da makar moraju da protestuju i da protestuju jednako uverljivo kao što protestuju protiv toga što je neko ubio decu u Beogradu, zato što barem možeš da staneš iza tih ljudi, možda ne možeš da ih promeniš sudbinu, ali možeš da pokažeš da ti je strašno stalo i da će nešto od toga da zavisi. Dakle, od toga bi Srbi na Kosovu imali neke koristi, jer bi i u Briselu i u Vašingtonu neko rekao, čekaj, nemamo mi, nećemo pritiskati, ne vredi nam da pritišćemo Beograd u ovome, jer tamo svi ovo misle. Da, jeste. Da, i vlast. A, da, jeste. Ali, eto, to se ne dešava, ali ja samo hoću da kažem da je ti zapadni standard, ta kontrola političara, ta mogućnost različitih grupa društvenih da vrše pritisak na vlast, to ima smisla. To je, na neki način, Aleksandar Vučić ima sreće i mi zajedno s njim, što on ima tako jake, ako već ne opoziciju ima slabo, ali ima tako jake opozicione medije. Bolje je da se vlast ne osjeća komotno. Bolje je da vlast stalno razmišlja o tome šta će neko da kaže. Pa makar to bio
mediji koji je u vlasništvu nekoga ko nije u našoj zemlji, čiji je centar u Luksemburgu, ali ti istovremeno znaš da zapravo taj medij ima neku vrstu ozbiljne podrške tih zapadnih centara. I ti, ti stalno moraš da pridobijaš svoje birače. Ti stalno moraš da dokazuješ. Ti kad ideš da razgovaraš o sudbini Srba na Kosovu, isto kao svaki lider, znate, na zapadu, kad se sastane grupa G7, tamo svi znaju. Ovaj je stabilan na vlasti, ovaj ima podršku 60%, ovaj je gotov, sva istraživanja pokazuju. I tako, u šta mogu da gađaju. Upravo tako, oni znaju u šta mogu da gađaju, ali oni znaju da li treba da se uzbuđuju oko toga šta kaže kanadski premijer ili australijski premijer. E tako je isto i ovde. Ali na neki način možemo vi i ja da lično preziremo neke naše kolege koji su potpuno suprotnih uverenja, koji misle da treba uraditi sve što Zapad hoće, ali na neki način oni predstavljaju neku kontrolu. Nije loše da ogromna vlast zna da neka sila postoji o kojoj mora da vodi računa, pa makar nek to nije sila koja govori u moje ime ili u vaše ime. Prema tome ja u te stvari verujem. Ja verujem u to da postoje društvene grupe, svaka ima neku moć, ne možeš ti da kažeš ovi ljudi nisu ništa u pravu i nećemo ništa slušati šta oni govore i tako. Tako da tu se nekako opet izniveliše. I evo, i kad nemate opoziciju, kad imate ubedljivu prednost u skupštini, vi znate da postoji neka sila izvan tvoje sile o kojoj moraš da vodiš računa i kojoj moraš stalno da se dokazuješ i pred kojom ti moraš da pokažeš da ti imaš svoju javnost iza sebe. I zato moraš da se stalno boriš i za svoje građane. Mislim, ti građani su ti zaštita od Escobara. Nemaš drugu zaštitu od Escobara. I onda se, mislim, teže je sad voditi, biti političar nego pre. Jer sad ti Amerikanci kažu budi naš vazal, ali prvo moraš dobiješ na izborima u svojoj zemlji. Mislim, to je suroviji način vođenja politike nego u srednjem veku ili u vreme Sovjetskog saveza kad Walter Ulbricht nije morao da dobije izbore, ali zato se u Berlinu nije živjelo lošije nego u Moskvi, znate. I u većini drugih tih predstavnica. Hoću da kažem, stvari su se promenile. Ovaj Zapad, koji je na neki način ipak naš protivnik, koliko god bismo mi voljeli da popravimo sa njim odnose, to je vrlo gadan protivnik i težak protivnik i pravila igre su se promenila. Ali ono što smo isto zaključili, to je da zapravo što ste rekli za opoziciju, dakle ova opozicija koja je, ajde kažemo, proevropska, mnogi govore, evo, otprilike ono što se možda i vi hteli da kažete, da bi oni želeli da ispune te zahteve Zapada i da onda zato, ajde, to je sad jedna vrsta onako velike kritike koje dolazi sa ove druge strane, takozvane desne opozicije i građana koji tako misle, da bi oni u stvari i te Srbe predali, prodali, šta god. Možda i rekli im, ajde, ako vam se ne sviđa da živite u državi Kosovo, dođite u Srbiju ili radite šta hoćete ili šta već. S druge strane, se postavlja pitanje ova druga opozicija, dakle ta desna, kako je nazivaju, opozicija, gde imamo tih nekoliko stranaka koje su u parlamentu i nekoliko organizacije koje su van, kao da nisu aktivni u ovim protestima. Ja sam pitao nekoliko tih ljudi, Boška Obradovića i ne znam koga još, oni su rekli kao mi jesmo tu, ali se ne guramo, otprilike kao da budemo viđeni, i onda imamo to, ne znam, onda cepanje Narodne stranke i ostalo. Da li sad jedan prosečan gledalac ili čovjek u Srbiji možda shvati šta se dešava u opoziciji? Govorilo se da ta takozvana zapadna, prozapadna opozicija, da ona nema takvo uporište u narodu. Vidimo toliko ljudi da je bilo na tim protestima, sad se to smanjuje, a s druge strane ova opozicija
se ne ograđuje od protesta, a opet ne organizuje ona neke proteste, na primjer, za Kosovo ili tako nešto. Da. Znate, ono kad su na početku rekli, mi sad mislimo da bi ova proevropska opozicija popustila oko Kosova i predala Srbiju. Ja nisam sigurna čak ni da bi oni popustili, ni da bi predali Srbiju. Ali to i vlast govori i ova desna. Ali znate što je njihov problem? Znate što je njihov problem te opozicije? Problem te opozicije je u tome što ona, da bi dobila podršku Zapada, a ona je uverena da ne može nikada pobedi i nikada dođe na vlast bez velike podrške Zapada. Da bi tu podršku dobila, ona mora da sugeriše Zapadu, mi ćemo vam biti bolji sagovornici, lakše ćete ostvariti ciljeve sa nama. Čim to urade, oni su se upropastili i stvarno ja ne znam kako se iz tog problema izlazi. A inače, sećam se jednom, to je bila 2007-2008. godina, ja sam bila glavna urednica politike, došao mi Tibor Varadi i pričamo o Čedi Jovanoviću, koji u to vreme istupio i rekao treba priznati, i ne samo što treba priznati, to govori i Boško Jakšić, moj kolega, ja to objavila u Politici, taj njegov stav, treba mi prvi da priznamo. E sad, meni kaže Tibor Varadi, Ljiljo, ja mislim kad bi sutra Čeda Jovanović postao predsednik, ja mislim da on ne bi potpisao. Razumete šta govorim? To je ono što, mislim da je to u onoj knjizi Dojčarovoj o Staljinu, kad on kaže, kad je video da je ono, da je mesto na koje je došao važnije i veće od načina na koji se tu popeo. Kad jednom postaneš car Rusije, ti si, to je nešto drugo. Znate, evo taj Vuk Jeremić, ja se sećam, on je, neko mi je to pričao koji je to gledao i to, ja tu sliku, šta god da se desi s Vuk, ja to ne mogu da izbrišem iz pameti, jer u to vreme je bio britanski, onaj Miliband je bio, ne Ed, nego David Miliband, onaj gori od dvojice braće je bio ministar spoljnih poslova. I bilo je to oko Kosova neka svađa i Miliband je ono, kako je i visoki naučio da imperijalno govori, i pružio prst i njemu je Vuk Jeremić rekao, skloni taj prst, ja sam ministar spoljnih poslova ove zemlje. E sad, to su na neki način divni trenuci i vi nikad ne znate. Ja nisam sigurna Sonja Biserko da je postala premijer. U nekom momentu Sonja Biserko, ja mislim, bi rekla, znaš šta, Eskobar, ovo je stvarno bezobrazno. Sad je zaista dosta. Sad ne možeš ti tako ni sa mnom. Razumete? Jer ima nešto u tom, u načinu na koji vas lome, kad vide da mogu da vas slome. Oni ne prestaju, to je sasvim logično, tako se i fudbal igra ovo kako stoje. Pa ne kaže neki tim, vidi, ove smo ljude porazili sa 3-0, što bismo išli na 6-0, to će ih poniziti. Ne, kogod može da ode do 6-0, ide na 6-0. Dakle, ja nisam sigurna da bi to bila njihova želja, ali je problem, i to je njihov problem, kao i problem tog Zapada koji nas s prezirom sve gleda, jer kad se otvore Wikileaks i kad se te njihove depeše otvore, ti vidiš da oni nas preziru više nego što vi i ja preziremo neke od naših političara ili kolega, i oni to sve vide. Ali to je ta slaba tačka. Ja ne znam zašto. U ono vreme, mislim, zašto, kako bi trebala opozicija koje... Ja u principu mislim da je dobro da vlast, nije važno hoće li pasti sa vlasti ili ostati na vlasti, ali je vrlo važno da ona nekad oseti bes naroda i nezadovoljstvo naroda. I da se, znate, nije dobro, kako je rekao onaj Lord Acton, vlast korumpira, apsolutna vlast apsolutno korumpira. To samo po sebi je opasno, imati veliku vlast. Naša vlast ima ogromnu vlast. I da opozicija slaba. Mada po meni, kad Ponoš dobije 16% glasova, ja sam zaprepašćena. Znači, nije ona tako slaba. Kao, ona je možda slaba utoliko što se trve međusobno, ali 16% je nešto od čega se nešto može uraditi, nešto može početi, ili tako? Znači, ako Zdravko Ponoš može da dobije, kad se ocepi od nekoga
izađe na prvu da dobije 16%, to znači da je moguće. To znači da, da lažu ovi koji govore ne može se ova vlast rušiti na izborima. To nije tačno. A osim toga, ja i ne želim da se ruši da, vlast drugačije nego na izborima. Ali, dakle, kad ja, mislim, bilo bi stvarno smešno da ja dajem opoziciji savete, ali ja mislim da bi možda bilo bolje ići na ove male stvari, pokazivati na malim primjerima šta ne valja u vlasti, nego stalno tu istu priču, Vučić diktator. I za negde je on diktator, niti bi oni mogli da to na televizijama govore, čak i sa tom novijom, jeli, redefinisanim pojmom diktator, to sve ne bi. Dakle, vi sve ono što govorite, pola od onoga što govorite se dementuje samim tim što ste vi to u stanju da kažete. Nešto tu nije red. Ali ja to ne umem nikog da savjetujem što bi trebalo, ali želim da se čuje na javnoj sceni. Ja zato sam voljela da imamo novine u kojim izlaze svi stavovi. Ja zato volim da se čuju svi glasovi. Jel to postoji kod nas? Pa dobro, sad ne postoji, ali znate šta, ne postoji više ni u Americi, ne postoji, nema više ono Agora. Znate ono što su govorili Agora i sad na tom javnom trgu se čuje sve. Nema više da se čuje sve, nego se jedna stvar čuje ovde, druga ovde i ne postoji niko ko sluša, i ne postoji mesto na kom možete, na kom običan građanin može da sasluša najbolje argumente obe strane. Znate, nije dovoljno da se kaže čujemo drugu stranu. Vi ste, ako ste mediji, vi ste dužni da se kod vas čuju najbolji argumenti obe strane. Ali to više nema ni u, a možda nikad nije ni bilo u Americi, nego dok je Amerika bila to visoko konsensualno društvo, onda se to nije primećivalo. Ali, znate, mi sad pričamo o polarizovanom društvu. Pa ono kad su radikali imali prvi put kad je nacija bila nečim nezadovoljna i kad su radikali, kad je Šešelj pokazao da može da ima milion glasova, kad je on prvi put dobio milion glasova. Pa čekajte, i ti njegovi birači su sigurno se njima činilo da žive u polarizovanom društvu u kom oni nemaju nikakvu moć. Još su ljudi poput mene koji su bili prijatelji DOS-a, koji su pokrivali DOS, sarađivali sa liderima DOS-a i kad me god pitala američka ambasada da li da razgovaramo sa radikalima, ja bih rekla kakvim radikalima, pa ste vi videli da oni neće da prihvate ovo, ono. Međutim, onda je došlo vreme kad su radikali počeli da prihvataju sve to i kad je sve više bila neodrživa taj stav zapada, nećemo da razgovaramo s radikalima, onda su se oni nazvali naprednjaci i tako dalje. U svakom slučaju, dok god ste vi neka, kad vi osporavate, dakle, bila je Srbija polarizovana i pre Aleksandra Vučića, samo što se fućkalo vlastima, što je Srbija polarizovana, jer nisu bili na vlasti i vlast se nije plašila, a ipak nije dozvoljavala medije, ipak im nije dozvoljavala da imaju televiziju, a i to što postoji N1, to je isposlovala Evropska unija, znate, ja sam bila predsjednica Udruženja novinara Srbije, oni su promenili, znate kako je to, mi pošaljemo zakon da nam oni pogledaju zakon, a oni pošalju neki oblačić sa crvenom, ono mi kažu, a ovde bi moglo ovo. I onda ako ste vi vlast naprednjačka, ne želite da se svađate u ovom momentu sa Evropskom unijom, a pogotovo ne oko medija, je li tako? I onda usvojite taj zakon i sada se zgražava SNS, kako je moguće da luksemburška televizija ovde radi što hoće, a on moguće zato što su to naprednjaci i socijalisti izglasali. Dakle, sada te televizije postoje, pre nisu postojale, a svejedno to jedan broj
ljudi će da kaže ovo je diktatura, nema nikakvih prava i to je legitimno je to. Znate, možete vi, nije legitimno nazivati nekoga Hitlerom i diktatorom ako on nije Hitler i diktator, to, meni je to odvratno, ta preterivanja sa tim, ali legitimno se boriti za svoje interese i legitimno je nastojati da vas, da neko mora da vas sasluša i da vas uzme ozbiljno i tako dalje. Tako da to je u svakom društvu to je u svakom društvu tako, to je priroda modernog društva, to je demokratija. To tako ide. Da. Evo, za kraj bih hteo da vas pitam za, evo da pomenem opet vaš YouTube kanal, Relativizacije, vaše emisije, i da vas pitam ovako, šta mislite, da li će se ovde ikada, što se kaže, bolje živeti, da li će ovi ljudi, ovako, pre svega mladi, koji su nezadovoljni da pronađu neki argument da ostanu, jer se meni čini da dosta, da je malo promenjeno to da ljudi žele po svaku cenu da odu, pogotovo posle onoga što se dešavalo u svetu zadnjih nekoliko godina, da vide da faktički ne postoje ta neka mesta gde ne može da ih stigne neko zlo, ajde tako da kažem, da sada ceo svet funkcioniše maltene kao jedno selo, i šta je to što im treba? Neko kaže da zapravo sad ljudi više idu zbog nepravde nego, na primjer, zbog novca. Neko, ako će neko u svojoj struci da ima u Nemačkoj 3000 evra, a ovde da ima 1000 evra, on će da ostane ovde, ali ako vidi da postoji ta neka pravda, da postoji moral, da se poštuju te neke stvari koje se možda tamo poštuju, i da nije to sve samo do novca. Sećate se vi onih klišeja o poljskom vodoinstalateru u Londonu? Dakle, što je otišao svaki vodoinstalater u Veliku Britaniju, kad je Poljska već bila članica Evropske unije? Ne, ja neću da umanjujem naše probleme, ali zato se emisija zove Relativizacija, što nema, besmisleno je pričati ovako kad će ovo, ako to ne staviš u neki kontekst. I ako ne kažeš šta se dešavalo na drugom mestu, pod sličnim okolnostima, šta je sličnost i šta je razlika. Ovdje ljudi stalno govore da to je neuporedivo. Ništa nije neuporedivo, nego ti moraš da uporediš i da kažeš šta je slično, a šta je potpuno drugačije. Ne znam ja kako se zaustavljaju ljudi ovde, ali se sigurno zaustavljaju time i da plate budu veće i da osjećaju da mogu da dostojanstveno žive. Šta je dostojanstven život? To se stalno menja. Znate, to je, ova generacija sada želi da joj bude, da je ispoštuju na poslu. Ja slušam ljude iz moje generacije koji sa zapada, koji mi stalno imaju problema sa radnom snagom, neko se stalno nečak budi, ja kažem, pa dobro, šta je bilo? Oni kažu, na ljudi, ti ne može da veruješ. Oni sada hoće da budu zadovoljni na poslu. I sad zaista, i onda se mi smejemo, jer smo mi bumeri, razumete, jer nam niko nije rekao, imaš pravo da budeš zadovoljan na poslu i da ti se uklapa sve. Tako da tu možda ima generacijskih razlika sa ovom Z generacijom. I nama, i osim toga, znate, sigurno i vi, iako ste mnogo mlađi od mene, sigurno i vi delite, sigurno i vi osjećate da nas ovi klinci gledaju i misle, pa sram vas bre bilo, kakav ste nam svet ostavili. Pa zar nije moglo bolje? Pa mislim, ja... I da se mi nekad osjećamo loše, stvarno. Mislim, ja se sigurno osjećam loše. Dakle, ja kad pogledam kako je u medijima, pa jedna od stvari koje su mi najteže padale kad sam bila predsjednica Udruženja novinara Srbije, ono kad morate da idete na fakultet, na primjer u Kragujevcu, i tamo vas čitav amfiteatar nekih lepih, pametnih glavica gleda. A vi morate da objašnjavate zašto je dobro biti novinar i u čemu je svrha, a ja sa nekim užasom u duši mislim, pa zar u novinarstvo? Jel vi znate kako je sada u novinarstvu? I onda ja pričam to, moramo da kontrolišemo vlast i tako dalje. Pa mislim, i mislim, ovi ljudi kako će da me prezru kad otkriju kako je u našim redakcijama. Je li tako? Mislim, to je...
Tako da su mladi s pravom nezadovoljni, odlično je da su nezadovoljni, nema ništa napred ako mladi nisu nezadovoljni. Razumete, ovo što mi želimo da mladi budu zadovoljni, ne znam kako to hoda i kako se to ostvaruje, ali vi znate da onim istraživanjima isto da smo mi dosta srećni zemlji i da spadamo među zadovoljnije. Da, ja bih voljela ne da ljudi samo ne odlaze, nego da se natalitet poraste. Ja bih voljela da mladi, da ljudi nisu... Ja bih voljela da ljudi kod nas ne misle o nama tako loše kako su skloni da misle. Ja bih voljela da mi nismo internalizovali svu ovu demonizaciju koja nam je isporučivana. Ja bih voljela da... To su stvari koje mene preokupiraju. Ono kad ljudi kažu svi smo mi stoka ili rečna G i tako dalje, a pritom retko misle na sebe. Znate, oni koriste ono jeli mi, a zapravo misle svi ste vi. Osim a ja mene, bih, da. Upravo da. Tako, a ja bih... Ja vidim, yes. Ja hoću, a zbog vas ne mogu. Jeste. E ta vrsta samo prezira, autošovinizma, svejedno je, samo poricanja. To je stvarno, mene to najviše boli, možda zato što sam to živela dosta vani i tako, to je potpuna besmislica. Sve je vrlo slično. Nedavno je neko, jedan je moj kolega nedavno rekao kako se Norveška suočila sa... Utojom i Breivikom, onim masakrom dece, a mi nismo. I ja odem da vidim kako, mislim, ja slučajno znam dobro Norvešku, jer sam bila svoje vremeno 3 godine verena za Norvežanina, pa sam odlazila u njegovu porodicu, upoznala zemlju, sada mi rodbina živi u Norveškoj i to pravi. Dakle, ne da se nisu Norvežani suočili sa Utojom, na način na koji se sad od nas reže suoči. Ne da nisu, videla sam da je ona predsjednica Evropske federacije novinara, koja je neka sindikalna vođa, neka žena iz Zagreba, je ovde pričala kako u Norveškoj niko neće da izgovori ime, i još je pogrešno rekla Andresa Breivika umjesto Andersa Breivika. To je sve notorna glupost. Ime Andersa Breivika je neprekidno u javnosti. Evo sad je tražio, rekao da se krše njegova ljudska prava zato što mu nedovoljno. I on zaista ima, njemu su kontakti potpuno ograničeni. Viđa sam tu majku koja mu je umrla i tako dalje. Ali se neprekidno izveštava o svakom njegovom zahtevu u zatvoru. Posle nesreće, ovo što je meni recimo naročito važno. Anders Breivik je bio član, naravno, opozicione stranke. On je bio napustio tu stranku kao nedovoljno, jeli, radikalnu i borbenu pre nego što je izvršio ova ubistva. Ali vladajuća stranka, a tad je, uzgled budi rečeno, Jens Stoltenberg bio premijer, koji je sada, jeli, ne da nije platio nikakvu političku cenu, nego je samo imao tu karijeru uzlaznu od tada, a tada je Jens Stoltenberg i njegova stranka vladajuća su rekli mi nećemo da koristimo članstvo Breivika u opozicionoj stranci da bismo kao politički kapital da tučemo tu stranku. Ta stranka, da li zbog toga što je videla ta opozicijona stranka, da li zbog toga što je tu se vladajuća stranka ponela po meni vrlo i gospodstveno, i demokratski, i pošteno, što nije, znači, zloupotrebljavala ovu činjenicu, ili što bi se ovde sad reklo, lešinarila. Dakle, ta stranka, naravno, nije bila u prilici da kaže, pa ovo ste vi krivi, ovo si ti, Jens Stoltenberg, pa pogledaj šta nam se desilo, mi smo najbogatija zemlja na svetu, mi nismo imali ni čamca, ni helikoptera. Mi bi spasili živote najmanje 30 dece da smo stigli 15 minuta ranije na ostrvo. Kako je moguće da najbogatija zemlja na svetu, pa nema, znači, čamac pokvaren, pa uzme neki drugi čamac, pa počne da tonu, pa se vrati policija. To je neverovatan splet okolnosti. Pa nemaju helikoptera. Pa to je
ja sad retroaktivno, znate, kad to čitam, ja osetim neki taj bes građanina i pomislite, čekaj, kako će ovo nacija jedna sebi da objasni? Kako će najbogatija, Amerika je ogromna, kako će ona mala zemlja da sebi objasni da kad je bilo stani pani, da spaseš živote dece, ti nisi imao helikoptera i čamca. Razumete, nije to Jemen. Pa sad oni, dakle... Nije to na okeanu neko ostrvo. Jeste. Pa sad, ja razumem, ovo može da nervira ljude, to je ovo što besne svi oko relativizacije. Pustiti to, to drugo je to, nije to drugo. To su, kad procenjuješ kako je, gde i šta se dešava i da li je istina da su oni suočili, a mi se nismo suočili, pa daj malo stvarno realnosti da uvedemo u to, dakle, da znamo o čemu pričamo. Dakle, sada u stvari počinje u Norveškoj da se govori o tome, mi se nikad nismo suočili. Ja mislim da su se oni baš u stvari suočili, da su se poneli kao Norvežani, da su se poneli u duhu svoje kulture, u duhu svoje političke tradicije. Razumete? Ja mislim da je divno što nisu progonili tu opozicionu stranku. Ja mislim da je divno što ta opozicijona stranka, u čijim redovima je bio Breivik, što ta stranka nije govorila ovo je Jens Stoltenberg kriv. Tamo je taj ministar policije i taj šef za koji je bio dužan da, ne on bio dužan, ali koji je odgovoran bio za taj helikopter i čamec, oni su podneli ostavke i to je bila mera političke odgovornosti. Ovo ne pričam da kažem šteta što mi nismo Norvežani, ovo ne kažem da kažem evo vidiš ti kakvi smo mi, a kakvi su Norvežani. Ja samo kažem da te stvari se moraju porediti. Nema načina, ne možemo da pričamo na pamet, ako kažemo kod nas su mladi besni, dajde vidimo jesu li mladi besni u drugim zemljama, koji je to tip nezadovoljstva, šta imaju mladi i tako. Sad sam proširila nepotrebnu priču, ali ne umem da odgovorim na to pitanje kako da zadržimo mlade i imali i hoće li biti bolje, ali delim to osjećanje odgovornosti što im novinarstvo, a možda delom i školstvo ostavljamo tako kako jeste. Da, i bio je taj film snimljen o tome i baš onako kritički govori o što ste pomenuli, taj masakr koji... Pa kritički govori, ali sad sa ovim novim tonovima, znate. Jer je sad moderno suočavanje s prošlošću. I pošto je to sad moderno, sad neko... Ali sad je kasno, to je prošlo. Razumete, vidite kako je besan deo opozicije što je anketni odbor ugašen. Anketni odbor će možda imati smisla kad budu sudski procesi završeni. Pa da vidimo šta se... Ali tad više to nikog neće zanimati, jer njih to zanima trenutno samo zbog trenutnog političkog efekta. Tako da ovo sad, kad Norvežani govore ajde da se suočimo, to je zato što je neko video mogućnost da iz toga uradi nešto novo u društvu, što do sad nisu radili, pa ćemo to nazvati suočavanje sa utojom. Ali to je jedan novi politički projekat, jer je novi politički trenutak u Norveškoj, da. Rekao sam da će to biti poslednje pitanje, a sam se setio samo još jednog, jer ste vi pomenuli kako je zaista teško danas biti novinar u Srbiji. I evo, čak smo i gledali ovde, u emisiji smo komentarisali, bilo je dosta gostiju koji su sa vama na spisku, kaže, Putinovih agenata. I tu je, ne znam, znaju naši gledalci, to su skoro sve naši gosti. Tako da evo, i vi ste sada jedan od tih sa tog spiska. Da. Šta mislite o tome? Koliko je to demokratija, a koliko je zapravo jedna stvar koja može ipak da se podvede pod jednu vrstu etiketiranja? Znači, što je zanimljivo? Dobro, to je naravno, to je gore, etiketiranje je suviše nežna reč, to je huškanje protiv ljudi. Ali, znate kako je zanimljivo? Ja sam stvarno, i to su svi znali, ja sam radila u NIN-u, pre toga radila u Evropljaninu u Vremenu i radila za jednu američku nevladinu organizaciju koju je američka vlada finansira. Nikad mi niko nije rekao, gospođa Smajlović, vi ste američki agent. Mislim, mada pretpostavljam da su mnogi pričali već
i da za CIA radim. Nije važno. Ja sam radila neki konsultantski sporedni posao u toj organizaciji, ali to me nikad nije diskvalifikovalo da budem nezavisni ekspert za šta god hoćete. A onda, ja sam 99. godine, za vreme NATO bombardovanja, ovde je došao čovek kog sam znala, za radi za New York Times, kog sam znala pre, iz Vašingtona, pre bombardovanja. On kad je došao ovde, on je meni rekao, daj molim te da te stavim na platni spisak New York Timesa, ja bih te samo zvao uveče da te pitam šta je bilo na dnevniku i da s tobom malo prepričam događaje tog dana. Ja sam to naravno prihvatila. Slavko Ćuruvi je ubijen, novine ne izlaze i onako ništa drugo ne radim. Dakle, ja sam osoba koja je radila za New York Times dok je NATO bombardovao moju zemlju. I stvarno bih morala da budem najgori licemer na svetu, da sad kažem neću da objavljujem ništa na sajtovima koje finansira, koji se finansiraju parama ruske države. To, mislim, sad ovde govorim samo o svojoj ličnoj ime. A da je, ali ne mogu da budem ni suviše surova prema kolegama koji kažu sve su to Putinovi korisni idioti, jer je to postalo standard. To je postalo standard kod njihovih donatora. Tako se radi u Londonu, tako se radi u Berlinu, tako se radi u Vašingtonu. Pa sad da vi i ja kažemo, kakav je onaj Čedomir Stojković, ono nije majka vidjela, ovo nije tačno. Sve viđeno, sve se ponavlja kod nas, evo ponovo, znači relativizujem, sve se to radi, sve to ima, sve je to jasno, sve to nije, ništa od toga nije problem Srbije i Srba, to je svet u kome živimo i samo treba videti kako se u to uklapamo. Ja sam nekad mislila, znate, da su ovi naši... Meni se nekad činilo u prvoj, posle 5. oktobra, kako su ti naši liberali zapravo liberali, druga Srbija, nije bitno, kako su oni u stvari grozne, jeftine imitacije pravih američkih liberala. Pa ja sad vidim da sam ja imala u stvari zablude o američkoj liberalnoj demokratiji, a da su ovi ljudi odlične kopije i kopije. Razumete, su oni odlični zastupnici tog sistema. To skoro da je kod nas došlo istovremeno kad i tamo. To su sve veoma uporedive, nipošto neuporedive, vrlo uporedive i kategorije i pojave. Skoro da ispadne samo da smo mi siromašni, da smo mi, da ni u čem drugom ne zaostajemo. Sve ovo, svu ovu histeriju, sva ova etiketiranja, svu ovu mržnju možete da nađete i na drugim mestima, ono što mi volimo da kažemo, u boljim kućama. Dobro, bitno je da, ili bar se nadam, eto, da vi nemate posledice neke zbog toga što ste, ne znam, tako nekom spisku ili tako nešto. Tako, znate šta, ja, to nisu stvari uopšte o kojim razmišljam. Ne, ja mislim da nemam nikakve, ali mislim sve i da imam, tako sam živela najveći deo života na nekim spiskovima, na nekim listama za odstrel, na nekim, znate, uvek vas ona druga strana po nekom osnovu proganja. Ja stvarno mislim da to ide u rok službe i da to ne treba ni to preterivati kad vas neko na Twitteru ili, ne znam, pa ili da, ja sam bila predmet, o meni je napravljena emisija na N1, ali ja to sve ne smatram naročito ni bitnim, ni opasnim, naprotiv, na neki način je to kompliment. Ja sam u godinama kad čovjek počne svoditi računa se pita zašto sam ovo radio, ima li smisla ovaj moj život, i onda N1 napravi emisiju o vama i vi sebi kažete, pa čekaj, ono sve ima smisla što sam ja radio, pa ti vidiš da to ljudi i sada imaju potrebu da se tim bore retroaktivno, i onda vam to stvarno dođe kao kompliment. I nisam za to da se pravimo, da se uživljavamo u ulogu žrtve, jer to što smo mi medijskih žrtava iza sebe ostavili
stvarno nam ne daje pravo da sad kažemo vidi šta nama rade oni koji se sa nama ne slažu. Da, znači to može da se relativizuje kao što ste rekli. Da, hvala vam što ste bili naša gošća. Hvala vama. Hvala i vama, poštovani gledalci. Vi ste gledali intervju produkcije Balkan Info. Prijatno. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.